Omogu, čije ideja bila da gledam ovako glup film? Manija kjurca s nožem u ruci i kolje po kuće oko mesa. Ja ovo ne smijem da gledam. Ko smišlja te gluposti uopšte? I ko veruje da tako nešto može se desi? Svet je stvarno otišao... Mlađo, pobogu, nego taj te semenke ko guska. Jesam ti lepo rekao? Ja sam jednom bio u bioskopu, ali nije bio ovaj film. Kako mislite jednom? Ha, bio je jedan film sa jednom gospođom i onda je došao jedan gospodin koji uopšte nije imao delo. Imao je tako ovako... Pa, kakav ste to film... A koji idiot nije isključio telefon u bioskopu? Isto su me pitale stotine i stotine gledalaca. Prekinite, isključite taj telefon ili se bar javite na njega. Halo, Danice, pobogu, jesam li ti rekao da me ne zoveš u bioskop da gledam? Da. Rekao sam ti 100 puta da ne možemo da pretvorimo ambasadu u Stokholmu u poslovni prostor. Jel gotov film? Pobogu, što ste vi uopšte dolazili u bioskop kad sve vreme držite kesu na glavi? Ha, i onda je u tom filmu došao drugi gospodin, a on je na sebi imao pantalone od gume, koje su imale otvor za... Čovječe, vi ste išli u bioskop za... Mlađo, ubit ću te ako se opet zadaviš tim semenkama. Danice, ne mogu da pričam telefonom, u bioskopu sam. Sačekaj trenutak. Halo, Danice, pobogu, pa zoveš me u bioskop sa 2 telefona. Do sada gotov film. Vi ste stvarno za pojačan nadzor roditelji. A onda je došao treći gospodin sa suprugom. Čače, predstavljate mi, prepričavate film sa... Alo, Danice, za kog, pobogu, alo, a jesam ministar, ali ne može pobogu za 2 evra kvadrat. Hoćete li prestati već jednom da... A mlađo, jesam li ti rekao da mora se žvaće pre nego što progutaš? Jel sada gotov film? Vi ste idiot. E da znate kako je tek hodati ulicom sa kesom na glavi, a bandere na svakom koraku. Ne može, ženo, pobogu, ambasada u Stokholmu, dokle da ti ponavljam. A Brisel? Pa Brisel bi mogo. A onda je treći gospodin doveo ponija.